Upravo će gospođa Jović početi vaš rad sa decom, jedna svojevrsna radionica i za vas je bogato pesničko književno stvaralaštvo. Pa evo, recimo na početku, kako to jedan pravnik stvara za decu, ali ne samo za decu? Ja mislim da postoji velika predrasuda o tome da su pravnici uskogrudi i, da tako kažem, rigidni ljudi, što nije tačno. Pravnik je čovek koji se bavi društvenom medicinom, pomaže ljudima da reše svoje probleme, a da bi pomogao ljudima da reše svoje probleme, treba da ima dosta razumevanja za ljude i da poznaje ljudsku prirodu, tako da nije teško biti pravnik i pisac, jer pravnik treba da bude pismen čovek pre svega. Uvek treba da imate dovoljno reči, dovoljno pravih reči, uvek jednu reč više i to pravu reč od svih ostalih. Mislim da nije slučajan spoj. Imamo mi tu dovoljno pisaca koji su potvrdili, pokazali, pre svega Čikajova Zmaj, koji je pre svega bio pravnik, pa onda i lekar, zatim Branislav Nušić, da ne pominjem savremene Vuka Draškovića i tako dalje. Tako da mislim da se radi ovde pre svega o ljubavi prema lepoj reči, o ljubavi prema deci i o velikoj želji da se to što se dobro ima u sebi proba da prenese onima koji to zaista zaslužuju i onima prema kojima imamo obavezu da im dajemo ono najbolje da bismo im život osmislili, osvetlili, da mogu sami da traže svoje puteve. Neprikosnoveni Duško Radović je rekao da kad su ga pitali da li je teže pisati za decu ili za odrasle, rekao je da otprilike to je isto, ali malo teže za decu. Da li vi tako mislite? Mislim da je Duško uvek u pravu za sve što je rekao i mi, hteli to ili ne, da priznamo sebi i na neki način imamo iza sebe, odnosno ispred sebe Duškov lik i njega kao uzor u svem onome što radimo, jeste. Za decu je teže pisati zato što pisanje za decu podrazumeva jednu vrstu pedagoške odgovornosti. Mi pisanjem za deci, time što njima kažemo, utičemo na njihov način razmišljenja, ugrađujemo svoje mišljenje u nečije odrastanje i u tome je naša odgovornost, jer mislim da svako onaj ko priđe detetu mora da vodi računa kako to radi i da ne broji reči, već da ih meri. I tu se krije jedna opasnost da se ne podilazi deci. Recimo, Ršumović slobodno kaže dunster jedan, njonja pravi, je li tako? Deca više nisu ono što su nekada bile i mi toga moramo da budemo svesni. Kad smo mi odrastali, mi smo imali trule, kobile, žmurke i tako još po neku igru priručnu i tako dalje. Današnja deca imaju informaciono-komunikacione tehnologije na raspolaganju, imaju Google koga mogu da pitaju sve ono što su nekada pitali babu. Tako da saznaju mnogo brže od nas i imaju predznanje mnogo veće od nas. Ja mislim da su naša deca informatički pismeni od nas i verujte mi, kad stanem pred decu, ja vodim računa, jer se desi često da oni mene propituju umesto ja njih, da zato sam i odlučila da svoje razgovore sa njima pretvorim u interaktivne radionice, jer slušajući ih i osluškujući ih, u stvari mi saznajemo šta je to što njih interesuje, šta je to što njima treba i saznajemo načine na koje je najzgodnije da im to kažem. Da, sad je tu takođe važna jedna nit. Vi ste spomenuli, nama su naše bake pričale, ti usmeni pripovedači, i ja sam imao svoju baka Vidu koja je sjajno meni govorila, ali nikad ništa nije napisala. E, sada ste vi u ulozi i usmenog pripovedača, a naravno i tu su vaša dela koja se mogu čitati. Ja spajam to na neki način, jer sam objavila dosta knjiga na Prizrensko-timočkom govoru, u stvari negujući izvornu narodnu tradiciju i jezik svojih predaka, to je moj maternji jezik. Ja sam njega naučila u svojoj kući od svoje baba Živane, vi ste imali baba Vidu, ja sam baba Živanu, zato sam posredno ja imala jednu baba Vidu koja je bila značajan faktor u mom odrastanju, živjela sam u njenoj kući dok sam studirala. Tako da ta nepisana kultura koju mi poprimamo od svojih predaka kroz vaspitanje, kroz razgovore sa njima, je nešto što nema cenu i što se ne može zameniti. Ja sam probala da to sada uradim i to je nešto novo što će ići, a to je da jednu nepisanu knjigu objavim. To su dume ili misli jednog starca, deda Tike, koji tako udara čvrge savremenom vremenu kroz te neke priče koje jesu sve ono što mi sada mislimo da otkrivamo, a pre nas je vreme otkrili, ljudi su otkrili, samo to eto nisu zapisali na ovaj ili onaj način, nego su ga prenosili običajno s kolena na koleno i mislim da imamo obavezu u stvari da osluškujemo i to i da ugrađujemo i svoj život, ali da prerađujemo i da evo na jedan savremen način probamo da to prezentujemo.